Da se u jutarnjem delu testiranja, rošnjenja, kako da je pravi
svi su zajedno pozvani, znači ove godine smo u Kladovo, sutra do nedelje, budete u situaciji kako budete blizu, kako budete da pogledate na našem svetu liči, što se to sve događa. Ukoliko niste, pozivam da budete tamo na Facebooku, na stranici, na Goforovu, znači ćete puno video materijala, slika, prezentacija, sve je potpuno transparentno, jer ja zaista ne znam da bilo šta možemo se sakriti od 21. veku, da trebamo to dobro da radimo. Ono što bih ja volio da je profil neka više, da je ovo je sad sledeća tema koju pričam, to pričam se bavim. Sigurno široka priča, igra se igrače manje, pokušao sam da pri tome nađem i kako su to drugi ljudi bavili na ovom stvari, pa da bi krenuli priču, ja sam to podelio kao i predstavni trener nekakve faze, čak se ja nabudu, čak se osnovni i možda nam da rađemo i napravim predstavni trener. Naravno, govorimo o klasu stacije 5.6, govorimo o stacije 6. 6 je dosta ekipa i da se treba moderno da igraju sa igračima na meni lopte, da tu su tači imali imaju 6-6 momenta. Ako je u treći situacija na ova ključna, a nađe se kod trenera koji će da se imaju da ekipa igraju sa zamenskim igračima, sa lopom i da igraju sa igračima sa markerom i stavljaju vas u situaciju sa igračima manje kako je trener dosta jedan. Kad govorimo kako se u ukupnom koordinatu, u ukupnom koordinatu koje imamo sa
bili istu odbranu formaciju. Ako pogledate, razlike su samo po boji dresova. Inače, napred koji imaju 5-6, situacije koji imaju 6-6, osmi formacije su sve isti. Dok u ženskog rukometa, tu bi se složio sa Sašom, da je situacija puno drugačija da ima ekipe iz Afrike, imali odlične ekipe Mongolije, da imamo ekipe iz Pan Amerike, kada gleda prvaka sveta, da imamo ekipe iz Azije, da smo videli malo pre kao klasični napad.
pobednici narodnih takmičenja u poslednjim godinama, to su bile ekipe koje su donosile svoje odnome na sisteme, pa na kraju krajeva i takmičenje u Danskoj je završeno pobedom nove francuske zone 6-0, koju su oni promenili nešto, znači još možemo sad analiziramo da li su onda još od Novog Sada krenuli da to prave ili nisu i kako da nazovemo tu odbranu, pa prethodno Španska 5-1, dominantne odbrane sisteme, ali da je dominantno da odbrana dosta uspeća. Znači, šta god bi ovo što da igrate kao odbranu, ja garantujem da će na to doneti rezultat. I ja smatram, ja mislim da će na to doneti. Međutim, ako igramo agresivnu odbranu, naravno ćemo imati više i napad i odbrane sa igračima manje. Zašto ono to ne bi vežu? Zašto ono ne bi trenirali i trenirali? I ovo je što je završeno, to je transformišemo u istu trenutku. Mi onda stavno imamo situaciju sa igračima. Zašto je ne bih imao situaciju kad levo krilo šutu, imamo 5-5 minimalno, a to je ne menimo. Menimo 5-4. Zašto svako ti situacije, šutu za krilo, to što je ono što je nešto dovedi, ne bih koristili da transformišemo u napad sa istruvanim igračima sa igračima. I ovo je igrače manje odbrane. Sve što sam rekao na početku, radit ćemo jedan deo koji je napad, jedan deo koji je odbrana, jedan deo od transformacija. Ovo je nešto što sad je nekako razmišljati kako igrati u odbrani sa igračima. Pa prvo mislim da je ovo da budu isto agresivni kao, a možda ću ponekad čak i više, jer su visni kriterijom nam tad, ne znam zašto, ali dozvoljamo da budemo malo agresivni i mislim da smo sve dovoljno kažnili da se različenje. Znači, ti ovo varijanci standardni odbrani sistem. Recimo 6-0, u kojoj imamo varijaciju da imamo ovoj klasi 5-0 sa igračima koji si 1-5 agresivno razvoja. Ili, recimo, u 1 bez centra. I tako nekako, jer da se malo pozna da se to udjelo za jednu. Kombinovan odbrani sistem, naravno, na jednoj strani protivničkog napada igramo klasično odbrani sistem, na drugoj strani pokušavamo da igramo ili individualno, da krajnji igrač ulazi da se čuva ovo. Ali neće da na jednu stranu potiču vratu zaradu, ako što otvoramo šansu. Ovo je jedan primer, ja te četiri slike ne bih da pojašam, kako u situacijama kada se sredi tehnika lopta, gdje je tehnika lopta, ako bi na toj strani, na suprotnoj strani, kako i ta odmjena formacija koju se ne može da uzeo 3-2-1, ne bih da uzeo 2-2-1, izgleda u situaciju kad se ima besed. Znači, kako je ovo prilupljena i šta se tu događa i kako. Ovo druga bi bila, to što sam govorio malo pre ta prita formacija sa pritiskom na krilnih igrača i tu smo probati isto da pojasnimo znači to kad sve je nekako ovdje kako izgleda da ne bi rekao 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 kako izgleda i šta je osnovna ideja. Osnovna ideja da svi koji kut igrači deluju zajedno, da pravimo stilo, da na strani sprečavamo pas na krilu i da treba protivnika da igra na sredini naše odbrane, gde smo najveći. I ovo što sam rekao malo da to je ta kombinovana odbrana gde na levoj strani smo postavili rado sveka, recimo, a ovaj krajnji igrač pokušao da seče lop
Thank you.
Thank you.
sam danas kakvi jesam. Mi ćemo sada prvo da nekako da vam ovo dobro osvojimo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Želim da jedan seminar bude još uspešniji i bolji. Želim